Ладно, давайте еще кого угодно. Давайте еще кого угодно спеши с контактом. У мене не речи бить за руняк. Вот так. Заман. Кот мене не речи бить. Что че бить кот вас? А что ако млада воли на руняк? Ко мене бил... Да я он нас нега угадил. Bio kem bi šao prije da je malo tanki sestru. Da je malo tanki sestru. Šta još bilo? Bio DJ jedno sat vremena, sad je nešto. Top. To je bio najčelja večer. Ja volim sve, da se pevao, iskreno. S obzirom da neću praviti svadbu, ne želim velike svadbe, sve u krugu prijatelja, ono neki 200 ljudi, to je to. 200 ljudi? 20-ak. A 20-ak, kad bomo 20-ak, ja sam imala 150. To mi je previše dosta, mi se slikam ceo dan da se... Ništa je. Zato se ovdje ispraksu. Ni slikanje nismo imali. Samo porodica, kumovi i... Hvala ti kumovi crkvi i slikanje fontana. Kao šesto gostiju na svadbi se slikam svima. Mrš, bre, se slikam, bre. Slikam s mojom porodicom da imam uspomenu i sa gospodinom za kog sam se udala i doviđenje. Verujem, to više niko ni ne radi. Ma ni. Ma mislim, rade ljudi. Ne rade, ali sad su... Ja radim kultivisane svadbe, modernije svadbe, razumiješ, a ti veš. Ne vam ja ne pevam, ja počao to. Sad je Andrijana sestra imala 500 ljudi, 500 nešto ljudi, brat, sad nisu. Kakav je šator bio sređen, 18. rođendan, majko moja, ono je ulo. Ja sam imala, sam mi sređen, 3 dana sam sređen. Ti nemaš ti sjedinice? Prvi dan sam sam nas 20 nešto je bilo u klubu. Klub je bio već... ono, otvoren za drugi. Nije klub, nego klub. I samo jedan deo je bio moj i tu smo imali ono... Valudilo je bilo. Drugi dan nas, petar, šestor smo bili u drugom klubu, a treći dan za starije, na kojoj sam ja odšla, nisam ti to doći kad morila si. Bilo nas 15 trebilo starijih. To je to. Ja ne volim velika stvar, ja volim ono. Ja volim kad ode. Ja svake godine slavim rođendan. Moram sramo to da radim mama, svake godine slavim tamo. Dobro, sad ove godine nisam slavila u tom, drugom sam slavila u drugom. Bude nas od 5 do 10, sad je bilo nas petar, šestor. Svake godine... Paso, izbaci na jedan ofert. Sve ove godine. Idu krevet, ajde. Šta? Ajde, imate časa. Ajde. Ne radi vam mute, ovo se na daljinu. Baš imam gosti. Tašo, za 10 minuta ćeš iluzirati.